Isus nije prestajao da voli. Isus je upravo čuo tužnu vest. Jovana Krstitelja su odveli u tamnicu, a zatim su ga ubili. Isus je voleo Jovana. Jovan mu je mnogo nedostajao. Toliko ljudi je dolazilo i odlazilo da Isus i njegovi učenici nisu imali vremena da se odmore niti da jedu. Osjećali su glad i bili su jako umorni. Isus je rekao svojim učenicima: "Pođite sa mnom na tiho mesto da se odmorimo." Tako su se svi popeli u čamac i otplovili na drugu stranu jezera, na mirno mesto kako bi se odmorili. Dok su plovili, jedan čovjek na obali je možda povikao: "Hej ljudi, Isus i njegovi učenici idu na drugu stranu jezera." Kada je Isusov čamac stigao na drugu stranu jezera, on je podigao pogled i video veliku masu ljudi kako je dolazila. Nisu dolazile stotine ljudi, već hiljade ljudi. Svi su želeli da vide Isusa. Hteli su da ga čuju. Želeli su da im Isus pomogne. Da li si ikada bio u masi ljudi? Masa nikako nije tiha i opuštajuća. A ovo je bila velika masa ljudi. Svi su pokušavali da učine samo jedno, da se približe Isusu. Šta je Isus trebalo da uradi? Misliš li da je trebalo da otplovi čamcem na neko drugo mesto? Ne. Isus je znao da su ovi ljudi prešli dug put da bi stigli ovde. Isus je znao da su siromašni, gladni i bolesni. Isus je znao da im je potrebna njegova pomoć. Iako je Isus bio veoma umoran i gladan, imao je sažaljenja prema ljudima i voleo ih je. Znao je da su oni kao izgubljene ovce kojima je potreban pastir da ih vodi. Zato je odustao od odmora. Dopustio im je da dođu k njemu, da ga vide i da ga čuju. Kada ih je dotakao, iscelio je njihove bolesti. Isus se, pošto je bio čovek poput nas, osjećao umornim i pospanim. Bilo je dana kada se nije osjećao jakim, ali Isus se nikada nije odmarao od ljubavi. On nikada nije prestajao da voli. On je sebe neprekidno davao ljudima. Naravno, Isus je spavao i odmarao se kao i mi. Ponekad je i plakao. On je uvek gledao na delo svog oca i činio je ono što je njegov otac tražio od njega, baš svakoga dana. Neka ti Bog pomogne da i ti svakog dana činiš isto ono što bi i Isus učinio.